Ovo je od danas trebalo da bude novo radno mesto Tomislava Nikolića. Ipak, umesto bivšeg predsednika, zatičemo majstore, koji zgradu Uprave za dijasporu još uvek preuređuju kako bi postala sedište Saveta za saradnju sa Rusijom i Kinom. I renoviraće je još nekoliko dana. Ko ostaje sa Nikolićem i dalje? Ivan Mrkić, koji je bivšeg predsednika Republike savjetovao o spoljnoj politici, sada će sa njim biti u savjetu koji će se baviti saradnjom sa Rusijom i Kinom. Zatim, profesor Oliver Antić, takođe jedan od bliskih ljudi Tomislava Nikolića, već nekoliko meseci je na mestu ambasadora Republike Srbije u Portugaliji. Savjetnica za medije Tomislava Nikolića, Stanislava Pak Stanković, tvrdi da ne zna gde nastavlja svoju karijeru. Nešto poznatiji je slučaj Jasmine Mitrović-Marić, takođe savjetnice bivšeg predsednika. Ona bi mogla, ali to još nije potvrđeno, da bude imenovana na mesto ambasadorke Srbije u Danskoj. Tu je i Vuk Fatić, takođe jedan od bliskih ljudi Tomislava Nikolića. On je bio zamjenik šefa pres službe u predsedništvu. Sam tvrdi da će na toj funkciji ostati i u buduće. Savjetnice i osobe od poverenja bivšeg šefa države Stanislava Pak i Jasmina Mitrović-Marić za B92 kažu da se sada bave pripremama za inauguraciju novog predsednika. O bivšem sve najbolje uz zadovoljstvo što su bile deo, kako kažu, uspešnog tima. Ja sam uverena da će oni, zahvaljujući tome što su se posvetili Srbiji i državi na pravi način, da će imati funkciju u budućnosti kakve zaslužuju. A vidjet ćemo šta nosi dan, šta nosi noć. Dakle, još ne znate gde nastavljate karijeru ili niste spremni da otkrijete? Nisam spremna da otkrijem. Uvek se razgovara o onome gde vas vidi tada budući, sada sadašnji predsednik Republike Srbije. Uvek se razgovara o tome, jer je prosto logično i prirodno da o ljudima koji su stekli neka specifična umeća razmišljate da bi oni mogli ta umeća da stave u službu države. Uvek se razgovara o tome. Diplomatski odgovor, zar ne? I dok neki još čekaju, neki su i pre kraja mandata Andrića venac zamenili novom adresom. Tako su članovi Nikolićevog kabineta Ivona Katić i Aleksandar Zagorac imenovani za članove programskog saveta RTS-a.